smo kljucnuli malo. Dobro, jeli smo. Pa sad se navrata. Evo daj majko više. Nije strašan. Gdje bekka? Bilo se lakše diši se na suhu. Ne diši se taj. Budi ti u kakvim pa će vidjeti. Čekaj. Kad ti su kakve, sad ili? Sad. Ih je ručak. Moje noge, vidiš da je samo velika stopana baba. Kako su pametne plaćenice na te slavčite, ništa ne plaće. Daj nogice. Šmiri se vlisine, šta si mletaraš? Još ide. Daj da utaraš, stavljaju strogoću. Ba! Malo da. Opa. Kapa. Ili prakse, mamina. Pa znam, nisam ga prekinuo, pošto mora da ga presvuče.